Ne, ja po njemu vidim da je dosta opušteniji nekako, kao da je srećniji, kako bi ti objasnio. Nije sad da te nešto gasiram, niti da pričam neke, nego jednostavno komunikativniji je, priča više sa mnom, zajebava se sa ljudima i kad smo u sobi, ono. A, sinoć, on je bio tako smoren. Mislim, ono što vidim, ono što stvarno vidim, nije. Ne, on je sinoć, znači ovako išao kroz sobu, znači ni levo ni desno, pod je gledao. Da, ali mi smo sinoć i toliko... Tako... Ne, ja sam ostala budna. Da li mi smo tamo časkali svi, ne znam. Izašao nešto, da li išao do veca, on je ovako spustio glavu i išao. Očigledno se smorio kao pas, razumeš, jer je ona poludala. Potresla se, razumeš? Ja iskreno ništa videla nisam. Pa dobro, ali on kao muškarac treba bi da zauzme malo drugačiji stav. Ipak on je najbolje zna. Razumeš? Ne može da je pusti tek tako. Pa mislim da i ne pušta. Nisu oni... pa... Jebote, ja stojim od nje, iza nje 10 metara vidim da briše suzu, on stoji metar i pod nje ne prilazi. Na žurci. Majke mi moja. Ja iza nje stojim, on stoji levo, desno od nje. Pa mora da vidi. Kako ne vidi? Rekao mi Dino. Znaš što je rekao na to? Pogodila je pjesma. Rekao mu Dino da li oplače. I on tako odgovara. Kao, pogodila je pjesma u Fadroji Pročića. Vidi, napravljene su mnoge greške. I s njegove strane, i s moje, i... mnoge, ali... nije ništa vredno moji život. Nije ništa, apsolutno, niko je ništa. Ja neću da se potresam. Uopšte. Neću da se osjećam da nekog držim na... ko na... povodcu. Da, povodcu, lancu. Kad sam rekla da je jednostavno neka radi što želi, neka radi ono što osjeća, to do sad nije osjećao. Bar ne ono što sam ja mogla da vidim. Nikad nisi videla takvu vrstu promene od njega, da se tako, da je tako hladnokrvniji prema tebi? Ne. Bile su dvije situacije koje sam ono, prešla, oprostila. U svemu sam ispadala najgora. Uvijek najgore. Uvijek. Šta god bilo, kako god bilo, ko god da je griješio, ja znam da je neko drugi griješio, ja sam ispravila neko. I ne mogu, jednostavno gušim se. Gušim se u sobstvenom tijelu, u sobstvenoj glavi i to. Sve se nešto rešava između redova, indirektno. Sa strane, ovako, onako, ništa javno, ništa transparentno, ništa direktno. Tako stoje stvari, kraj, tačka. I ja to kad osjetim i ja u sebi nađem promjenu. Onda i ja počinjem isto da radim, razumeš? Da, prolazeti inat. Da, i onda se osvijestim,
kažem, ej, što meni to treba? Što mi to treba da ja, zbog nekog drugog u kojem je nešto proradilo, da u meni se to, da ja sebe brukam i se, ba, ne imaš šanse. Da je meni slučajno tebe da ponižavaš. Neke stvari gurali pod tepih i to se gomilalo, ja? Ne. Nemoj da se ponižavaš, ni slučajno. Ja ću na svoje greške da stavim tačku, ali ovdje ili ću da nastavim onako kako ja mislim da trebam da nastavim, ili ću izaći odavde. Ne postoji druga stvar. Vječito ja kriva za neke porodične odnose, vječito ja kriva za njegovu nekomunikaciju, vječito ja kriva za neke stvari. Ti radiš to, kako to? Šta ti ti da se ušlo? Šta je bilo? Ma ništa. Ma, smetamo. Jesi ti svađao? Ne. Nisam, ja nemam ni pojma šta je bilo. Ma pričali ovako. Pa ti ješ da spavaš. Šta? Idem da se prisvučem. Obriši suze na mata gledaju. Da. Takva je ko Sanja, samo što još ima veći grud. Bože. Na to je sinon. Ma, to radi. Jeli? Da li je ovo? Matora. Matora. Zovi Matoru. Matora, zove ti Dalila. Ajde. Ajde. E, čekaj ću tu izolaciju.